Ali, inaczej. A evo sada jedna zanimljiva priča sa skijanja. Ovaj, tu i Aca, moj brat Aca Baron. A, ovako, sad ćemo ispričati jednu vrlo interesantnu priču. Acin susret sa Elgom ili ti. Elg ti je kao neka vrsta Irvasa. Koliko ima kila Elg, jedan Elg? Koliko? Tonu i po. Tonu i po, eto, to je ta veličina. Noć, sam na stazi, neko, nije bilo baš neko vreme. Ovo koliko sati, vrte, oko 11. Oko 11. Eto, spuštao se Aca skijama i sad, pošto ovde ima ove staze kao da upadneš i da pratiš dole stazu. I Aca se spuštao niz brdo. Nastavi, vrte, ispričaj mi, molim te ovo. Nastavi ti, pojde za. Da, dobro li, budi tu dok pričam, da ne ispadne da ja, ako razumeš. Ako Aca laže, rog ne laže. Spuštao se Aca. Niz brdo i sad kako dokoči, nema šanse i o, pričaj Aco. Da iđem na Elga i ja idem po punom brzinom i nema kako da kočem iz ništa i sva sreća Elg beži, a problem u tome što ja idem u istu pracu kao što Elg beži. I padne da ja i ti faktički Elg beži ispred tebe, a ti za njega ne možeš da ukočiš. I? I tako, jurim Elga jedno 50 metara. I sa sreću, Elg na kraju pobeže u šumu. Pobego, skoči u šumu. Ali da si ga susreo u brzini od 20-30 na sat, da si ga roknuo u dupe, dan bi imao jedno 2-3 preloma. Ne bi trebalo ovaj snimak danas. Ne bi. Danas ne bi bilo ovog snimka. Čekaj, Aco, ova priča istinita da ti poverim u novom ili, brate, ili samo baronišaš? Ne, iskreno. Dobro. Sad, zbog jučerašnje situacije, sad će Aco da skine skije i pešaka niz brdo. A druga stvar, evo ga i Benjo ovde. Samo da se nadovežem na njegovu priču. Aco, brate, ovaj, da te pogledam, da te vidim. Brate, od tebe bi lav pobegao. Majke mi, evo, kakav Elg, o tonu i porazumeš. Svaka ti čast, majke mi, evo. Muda od čelika. Evo ga, Aca, nizbrzo ide pešaka. Benjo! Padni za snimak, brate! Benjo, ej! Padni jedan put, brate, molim te da se sve malo. Au. Benjo, pa ti si brži, brate, od svetlosnog udara, ej. Brži si od munje, ej. Benjo. Stani polako. Polako, ne mogu da te uhvatim. Da te uhvatim za kamericu. Brate ti, slušaj. Ovo je Benja Benjamin Šomić. Ćao ekipa. Ovaj, Benji je stigla poruka da neka ribica mu se javila da je sama kući. Ide Benja, ne može da ga uhvatimo. Benjo, polako brate, šta ti je? Ove, reci mi, jel preferiraš seks sa zaštitom ili bez? Bez, naravno. Dobro, kakvu ti faktički, da se izrazim, vrstu devojaka najviše voliš, kakvu rasu? Kakvu rasu? Da. Da ti iskreno bude sve što hoda. Dobro, da nije muško, nemoj to, brate. Sustimo rupu, ej. Pa dobro, i muška. Rupa je rupa. Nemoj molim te, nemoj to. Šalim. Daj ribice ovako, pitan te ozbiljno, ono, da znamo kakve ti se javljaju. Asian, African, Balkan, šta ti najviše voliš? Pa, najviše mi se dopadaju žute ribe. Znači, azijatkinje? Asians, jes. Dobro, a Aco, Aco? Ode, Aco. Slavni skijaš. Jeli, brate, da li misliš da žele ovo za Irvasa, da laže, razumeš, da baca
da baca, razumeš, porice neke za malo tvrđe korice ili ono kao da bi bio interesantan ili misliš da je ovo istinita priča? Između nas, ono, bratski. Možda malo daš. Miže Ložuska? Pa ti misliš? Ma ja mu verujem, brate. Koliko mu vjeruješ? Pa verujem od 1 do 10, ja sam inače vrlo naivna osoba. tako da verujem. Pa verujem mu, brate, što mu ne bi verovao, jebi ga. Pa dobro, momak je živ, zdrav. Ali da je pljasno ovog Elgića u guzu, bilo bi... Pa, možda on se zaletio baš u njega, pa već sad govori da je... Ne, ali stvarno, ne, istini te priča, sigurno. Jesi vidio tragove, kad smo sad išli stazom? Vidio sam da ima, stvarno da ima rupus nego da odirva se, majka. Jesi vidio? Daleko bilo, super. Ne, stvarno... To moraš da snimiš za reportaž. Hoću, ne, stvarno, priča je stvarno istinita, ali mi je komično, razumeš... Priča je stvarno istinita, ali samo Aco je bio tamo. Da, i komično mi je, razumeš, da je pljasno Elgića u guzu, to bi bilo u koritu, kako plakanje, ne mogu da verim, ajmo. Aco, kaži mi, pre nego što kreneš, kakve ribe ti preferiraš? Samo mi kaži da znaju da kada te zaprate. Da li biraš ili ne biraš? Pa naša. Balkan, a? Da, to je to. Brate, ipak pošten to, majke mi ovo. Voliš, razumeš, nećeš da ovo, znači hoćeš da to bude sarmica za ručak, ovo ono, ne pir inače i ostalo. Pošten to, brate, ti si moj brat, nema šta. I još jedno pitanje, zašto te zovu Aca Baron? Zato što si iz Baruma ili zato što si mnogo opasan? Ne, dobro, ti si mi dao taj nadimak. Ja? Ima tu više razloga. Cojkane, moj dragi. Ej, ali... Ej, slušaj, prvi put ti si izgovorio, pa kao ovo... Jo, neću, ajde, dosta. Gdje je bio? Brate, šta je ovo klizan? Pazi, hod klizan pod. Ovako... Da završimo današnji klip, znači iskijali smo se, malo smo se zezeli, naravno Šani se malo svojim drugarima, nije ni Aca Baron, niti je Benđa, tako da zapratite svi ovaj kanal, zapratite, uhodite me, znači, i svi, i hejteri, i ljubitelji, i ljubiteljice, i naravno, daću u opisu Instagram od mojih drugara, tako da, mačkice, zapratite ih, bre. Kis za... A, za sve.